smeškao, da li si? Bio je zadovoljan, rekao, to je to. To je to. Evo, Milane, mnogo nam stižu i poruka i dosta nam ljudi ovaj pišu i mislim da bi bilo vreme da pročitaš jednu poruku koja je stvarno zapečatila ovu situaciju koja se desila oko revolucije u Zadruzi, pa prepustit ću tebi da ti to... Imamo jednu poruku iz Krajišnika. Iz Krajišnika? Za Slobu. Slobo legendom. Kada si preuzeo vlast, svi smo izašli u centralni kafić. Bilo je nas 300. Htjeli smo da se zaputimo u Šimanovce, da ti pomognemo. Sva sreća pa je luna stajala za tebe. Slobo, care, trebao si da držiš vlast do kraja. Nisi trebao da se predaješ tako lako. Miljana je ozbiljan neprijatelj. Neprijatelj, opa. Ali si uspeo da se izboriš. Nadamo se da ćeš do kraja biti i vođa. Jer si zasluženo dobio vlast. Znači oni su njegovi, šalju ljudi iz Krajišnika, prezadovoljni su njegovi. Pozdrav za Lunu od Krajišnika. Ovo je selo Krajišnika, dakle su Slobinu, otosarovatno, tako je. Pa lepo, da. Pozdrav za dragi i Dušana. Imamo i poruku iz Niša. Miljanini se javljaju. Miljana draga, plakali smo onaj dan kada ti je Sloba oteo vlast. Znamo da si jedva čekala da nametneš svoje stavove i svoje mišljenje drugim zadrugarima. Šta se desilo pa si tako olako predala 7 sati vlast drugoj osobi? Da li je u pitanju trudnoća ili si bila emotivno slaba, ne znamo, ali se nadamo da se to nikada više neće desiti. Miljana, ceo Niš je uz tebe. Ceo Petrovac na Mlavi i ostali gradići. Ljubimo te i volimo. Pozdrav od Miksića. Miksić. To vidiš, jedni je malo Slobu hvale, malo ga kude, malo podržavaju Miljanu, malo je ne podržavaju. Vidiš, to ti je tako kad uvijek šalju poruke i gledamo da izaberemo ono što je najzanimljivije, što je najaktuelije u tom trenutku. Naravno, nemojte slušalci i gledalci da se ljutite ako nismo stigli da pročitamo sve vaše poruke, ali o tom potom biće dana. Biće dana, naravno, poruke stižu iz sekunda u sekund. Sinoć je palo pomirenje.